Dali su Borine optužbe da si bila u zatvoru, istinite. Jako jesu, zbog čega si skapšala? To je ona sama rekla, brde sam ja to rekao. Jesi ti se rekao. Ja rekao. Ako jesu, zbog čega si kapšena? Ovaj, da... Tiše, ljudi, nije smešno! Pa nije smešno, ali dobro, to je istina. Ja lupio, majke mi to, sad ću to kažem. Ja to lupio iz glave, ono, iz prednje i ono kad sam izgleda sam, ja u šoku. Glavno, Boro, ovdje kad se lupi... Da, ja sad ću kažem. Da, ali ja ne krijem ništa iz svog života, to jeste istina. Bila sam zato što... Neka glupost je bila u pitanju, neka tuča. Bila sam nisam bila u svojoj zemlji. U pritvoru, tačno. Ajde da čujemo Mariju, a da ona zna najbolje. Da, u istražnom zatvoru sam bila i to je bilo zbog neke tuče, to je bilo u Hrvatskoj, nisam bila u svojoj zemlji i zbog prijave mesta boravka morala sam da ostanem u pritvoru. Okej, Boro, to je to. Ja sam, to je bilo zezanje, neko ja sam lupio, tako da nisi bilo zato, jer lupio, ono iz prednje, ona kaže jesam, ja u šoku. Kao što sam isto Mosku pitao, čuo sam si bilo zatvoru, ja lupio, ona kaže jesam, ja lupio, ono bi bez veze. Sve dame fine. Znači, to je tako bilo. Pite mene. Molim? Ja nisam. Ne znam, kaže, ne znam, koga je prebila. Kao što sam i nju pitao neke stvari, ona kaže jesam, da neki mogu... Jesam, jesam, da, ali ja to ne krijem i mislim da je to već negde i objavljeno, tako da mislim nemam razloga da krijem. Znači, to je to šala moja bila, sam to lupio, nije optužba bila, znaju da smo se nešto šalili, niti sam ja to imao pojma, niti bilo šta. Ja sam to tako nešto lupio. Tuče mi se. Da, ali ja ne krijem ništa, ja sam iskrena i sve što me pitate od mene ćete čuti samo istinu. Hvala. Pitanje za Mikija.